ljudi, evo nas ponovo u Minecraft. Danas ću ja i Ahmed igramo ovu redu. Požuri 10! Još ja i ti, to je to. Plava. I ja plava. Mi smo pored! Baci gamo! Baci ga, prvo se popni. Dobro. Ahmede, Ha? gdje si? Ovdje popio setu. Sagni se da te ne vide ljudi. I ovdje dođi. Odu da iskopam malo drveta, da se premestimo kod... Nije još tatovan. Sagni se da te... ne vidi li nas. Hoće da nas gađaju. Ne, hoće da nas gađaju. Crveni, jel? Mhm. Glupi crveni. Crvenci! Pogodio sam ga! Bravo. Ima malo srca. Eto. Ali nije počelo. A može, robio si me! A nisi. Zakopa, požuri, zajedno ćemo da kopamo. Jo, ima 4 plajera. Požuri, pravu si. Zakopa. Hoću ja da zakopam ove stepenice. Ne, moj. Samo ovdje zakopa, da te ne gađaju ovi ljudi. Ja sam jedno zakopao, nemam više blokova. Eto, ja zato. To... Ne mogu da nas ubiju. Jedino da im se rugam. Joj, ajde ja i ti da počnemo. Dole je server. Dole. Joj, što ovaj crveni? Hajde ga bijemo. Prvo pokupi zemlju. U 101 crveni. Ja pokupi. 3. Možemo da brzo krenemo. Gdje je ona crveni? Evo ga. Hajde. Hajde bre, preskoči mjesti i to. Ajde, uđi da je napadamo. Znamo mi to, jel da? Ne, ja pade, čeka! Ajde, čeka! Ja se pobjeda! Mrš! Idemo da uđemo. 3, 4, 5. Žuta! Ajde, pravimo sneška. Ajde. Super, možemo da napravimo sneška ekstra. Ne možemo sada kopamo. Jer piše started. Ja ću da iskopam drvo. Ne možemo da kopamo. Evo ga startovan. Gdje mi je drugo drvo? Pokupio si mi 2 drva. Nisam. Gdje mi je? Evo, to je moje. Pa ti si moje onda pokupio. To je moje. Evo ti, sad ću da ti iskopam. Ne, stigli su. Vreme je za bitku, gađaju bomba, ne ove. Devojka. Jesam ljepota. Kuku, imam i 2 srca. Ne, ubići me. Neće kad je ja ubijem. Ja sam ubio, piše. You are not jedan queen for killing. Ali ja sam je više tako, pa za to. Dobro, jak si. Ja se moram se sagnem. Imam još jedno drvo od tebe, to je tvoje. Izvini, ja ga postavi, izvini. Nema veze, sad ću da ti dam hlebove, jedi bre. Jedi to. A da imam ja hlebove, imam 6. Jedi. A da imam 6. Da jedi bre to. Što ti ne imaš sad? Zato što sam ti bacio sve. Amo. Hoćeš tuha, muha. Tuha se bije, muha. Imam i 2 srca. Ja se borim, ja se ne predajem. Ubi ga. Strele, to su tvoje. Evo ga, idem Torta! Ha? Tortu jedi. Jo! Ali ne pune se ništa, ni batačići, ni ništa. Samo se onako jede. I dođi ovdje gdje su sanke. Aha, dobro. I da napravimo da nas ne ubiju. Imaš li drva? Imam. Super. Ja ću da se popnem i da ih gađam strelama. Ovako, mi se ovdje popnemo i gađamo strelama, ali vidiš tamo jednog dole zeleni. Dole je jedan zeleni. Moram, jedi, hljeb. Stani, sad ću da se pobijem. Gde su? Da napravim... Tamo su plavi, jej! Beži. Čekaj, da napravim lopatu, da napravim... Ne, jure nas. Jel? Hoćete? Ne, ubili su me. Hoćete? Mene. Pa jeste kad su lica, kad smo imali malo srca. 3, 4 sad. Žuta. I... Ovo listi preston. Gdje si?
iza Ali tebe. piše Preston Da, Palace. iza tebe! Aha, A da, evo me. ti se ne vidiš. A, evo te, ovo nisi ti. Preston Palace. ti Ja si- se ne vidim, ja se... Kako se ne vidiš? Ja se ne vidim ekstra. O, Počelo je! Ne! Ne! Ne, dolaze ovi. Ti se ne vidim, znam. Znaš da se boriš. Ja sam žuta! Žuta muta pota. A ne, imam dva srca, dva čića. Umra sam ja. Hajde, 3. Četiri. A kako su te ubili? Sad. Samo da se vidiš. Vidiš se, vidiš se, vidiš se. Tako se vidiš. Ahmed, Super, to možemo da se popnemo lako. Iskopaj zemlju i to je to. aha, to zemlja. Oh no. O, pa startovanje. Startovanje. Evo ga. Kupe se zemlje. 1. Ekstra imam 4. Mam 3. Evo ga 4. 4 blokova imam. Ja. Pope nisam. Kako mi se... Ni... Ne, žuti! Žuti! Pa ću tebe da bijem. Padem. Zato što bio mog djevca debeli. Debela debelština. Padem, čekam te. Imam da spustao super ekstra. Aj, postaviš jedan blok i popeo se. Tu. Evi žuti, zeleni. Noć. Gdje si noću? Noću rošću. Nemam više ovo. A mi cijelo vreme bili u isti server. A ja vidim neki gumeni. Kada ja uđem, kad to ti. Mhm. Hajde. Stani. Napravim stepenice. Ajde ti da se pobediš, ili bilo da pobediš. Debeli, gdje ste debeli? Bađi. Gigi. Gigi. Dari ga. Aman što je jak. Beži. To kad ja umrem. Stavio si posla stice. Ne, umro si. 3, 4, sad! Ušao. O, nisam. Green. To i ti si green, da. O, evo ga onaj! Haker, što nas ubio. Što me je ubio. Nije haker, ali je opasan. Ali znam, opasan. To zemlja, to. Treba 4 bloka da se popneš, jel da? Jeste. Ne, kako si pokupio zemlju? Nisam. Evo ga. Starte van. 4 bloka, 4 noći, 4 ljubavi. Oj, ja imam 5. 4 buda. Evo ga. Krešo je! Podnjelo! Mrš travu! Ubi me strelom. Bila dobra cilja, ja izgleda. Hajde. Ne! Ova jest upravo si dobro ciljaju. Tuha, to je ono što mi nervira. Što je bio iz zelene strane. Tuha, gdje si muha? Ej, čekam te. Dobro, ako me čekaš ljudi. Oh no! Ljudi moji. Evo ga plavi. Pobij se. Ne! O ne! Dobro, nema veze. Mogu ga bacim u lavu. Ili sa neba. Ušto je slab. Ja se ticko života kuku. On ima jump boost. Jump boost! Tvoj glupi jump boost. Šta je imao vija? Ljebova. Još tu mu ko će pobedit? To! O, pobjeda tvoja.
Pobjeda! Bravo! 1 coins. Brzo! Nećemo, 12 ljudi. 3, 4. Sad. Gdje si? Ja sam zelena. Ja... Žuta. Ne, s onim hakerom si. Ne. Mi smo ovdje pored, možemo da se gledamo. Ja ću da te ubijem. Gdje si, amo? Ja ću Evo da te, a ja ću tebe. Ja ću tebe prvi. Nećemo da se bijemo. Ajde, na kraj kad ubijemo sve, ako uspijemo. Ja ću da prvo napadam plave, a ti crvene napadaj. Yes. A ne, oni su zadužili da će mene da napadaju. Jedan zeleni kreće ka tebi da napade, bolje se beži. Beži. Startovanje. Jel? Aha, started. 4 bloka, 4, 5. Mora 5 jer će jedan da mi ne stane. Evo ga 5. Vidiš nešto? Ne! Tvoj me drug ciljao i tačno umro. Pa ja ti reče, pazi se. Vidiš ova tamo zombi te ciljao. Vidiš ova tu zombi. Ej, jebem. Jo, kako su jaki. Ja iz ovoga. Kako sam sam. One. Mrtav. Hajde, idemo u server. I evo ga. 3, 4 sad. Uđe. Plava. To vidite. O, počeo je. Oh no. 1, 2, 3, 4, 5. 5, ajde. Ej, nije fair da moram još jedan da uzmem. Kako 6 je trebalo. Nije valjda moglo. Kako? A kako? Kako stvarno? Jo. Ajma knobacki. A jeste knobačak. A nećemo sad, Evo ga vidiš. nećemo sad, pusti. Evo ga vidi, on je ovo sve. Hajde sad uđi. 500 dinara je kupio knobačk, piše. Ja sam žuta, eto te. I ja sam žuta. Je, eto te, ja te gledam. Startovanje! Oh no. Izađi mi. Kako? Ne znam. Samo znam da je lako izašlo. I meni izađe. Požari! I ljudi, ako vam se svidio ovaj video, stavite like i napišite komentar. Ako vam se nije svidio, stavite like i napišite komentar. Da. Poz ljudi, samo uživajte u klipu, poz. Da, trebate da uživate u klipu. Ćao.